Dragi Delfini, evo nas opet u instituciji, novi klip, nova dešavanja, novi život, razumete? Gde ste, braćo, kakva je voda danas? Je super! Što si dao reklamu? Ajde, da tamo dok on pije. Imamo nov klip za vas, Try Not To Laugh Challenge, and La Rush, cringe poruke mojih bivših. Znači, mi trebamo da se ne nasmejemo dok gledamo ceo klip. Klip traje inače 5 minuta. Da li ćemo uspeti? Vidjet ćemo. A, baka se osjeća onako baš ozbiljno danas, je li tako? Popravljamo flašu. Ja odradio intro, bata popio celu flašu. Jesi dobro? Pripremi stomak, sine. Samo pijem, nema si ga udario u muniću. Bući, bući. Delfinariju mogu da otvorim unutra, ali, a, da, idemo, krećemo. Ali ajde, stvarno ćemo probati da se ne nasmejemo, možeš? Ajde, probat ću. Ajde. Nije mi dobro, biću se staviti. Čekao se na vaši. Ajde da svi smijemo prvo. Ne. What the fuck? Zašto je mutno? Sve mi čini je mutno. Snap! Krokodil, snap! Jeste mi živi, jeste mi dobro. Znaš što? Ti namoriš to je vaš. Nemoj da se smiješ. Znači ovo se ne važi, dok ne krene u ko... Dok ne krenu poruku. Evo, krenulo je već. Ajde. Opa! Možda malo najebem zbog ovog videa, ali nema veze šta mi teško. Inače, danas ću da vam pokažem samo nekoliko screenshotova i napravit ću možda serijal ovakvih. Tako da ćemo prvo početi sa chatom koji je bio pre 2 godine i koji je nešto najcringe što sam ikada pročitala u životu. Pre par dana sam snimila video moj prvi poljubac, tako da ovaj chat, to jest u ovom videu ću isključivo pokazivati chat od svog lika. Ovako, prvi screenshot. Znači, mi smo trebali da se dogovorimo da blejimo i napisala sam kao po povedi drugove, nemam pojma, ali neće biti ona Marija jedina, ne znam koja je Marija, ne sećam se iskreno pre 2 godine. Je bilo, a šta ima vezi da sam dođeš, ne ujedamo. I onda on napiše, ne plašim se ja i da ti mene gricneš. I ja debil napišem, ha ha ha, ali si perverzan, upilo se koliko je perverzan, stvarno. Kaže, nisam, samo pokazujem da sam hrabar. Uzbiris! Idemo dalje. Ne volim da pričam o sebi, ja ga pitam što, on kaže, ne znam, ne volim da se hvalim. Ja reku, aj hvali se, please, on kaže, hoćeš da se hvalim? Okej. Sestro, kako se ja dobro ljubim. Ali poruka posle. Ha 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 i neki bolesan smiley, ne da bog nikome. A tek što sam moćan u krevet. Tad smo, by the way, imali 14 godina, tako da... Pitam ja njega koliko si se puta ljubio. On kaže, ma ne znam ti ja to, ha ha ha, probao sam samo na plaši. A dobra, mislim, to su, dosta njih je to radilo. Moj drugar mi je rekao... Ja sam ljubio ruku. Moj drugar mi je rekao, znaš kako je vežbao? Znači, ubaci ping-pong lopticu u činiju i kaže, i samo juri jeziku. I kao... Ja sam ljubio ruku, ovako. Nije, šta mi se napravio, sam ovako usneo rukama i... Ja i dalje to radim. Verujem, bret. Ovo je labud, a ovo je buduća. Ali je prvo namažem šećerom. Ajde sutra da vežbamo na istoj flaš. Namaže flašu šećerom. Uspjeli bi da se ti nasmeješ? Da. Uzbije se, uzbije se! A čekaj, kako to funkcioniše? Kako je namožiš šećerom? Ajde da... Jel imamo flašu? Znaš kako, uzmem, ne, slušaj, slušaj. Daj šećer. Sasušaj me. Daj mi šećer. Flašu. Ti si šećer, bebo. Uzeš flašu i kako zove... Ali treba ti lepak. Skuvaš šećer. Skuvaš? Da, prokuvaš šećer da bude sa otopljen. I onda pljas za flašu. Znači lik je... Kao karamela. Bolje da je našu kurvu izvod. Da bi mu brat pare, ono. Skupili bi 50 euro za brat. Ši. Ja napisala, ajde. Ajde sutra da vežbamo na istoj flaši. I ona napisala, ajde. Ja napisala, ajde.
I ne znam da li ste provalili, ali svaka moja poruka na kraju ima XD. Ja stvarno ne znam šta nije bilo u redu. Ja isto pišem. Kaže, prvo ti! Ja dan danas pišem XD. Da, cool je. Mislim, zavisi... Realno, smiley koji najbolje izgleda. Zavisi, da, realno. Like ga! Ali dosta ljudi ga hejtuje, ali zavisi kako smile. Se ti nosiš sa tim. Moraju oči da ti budu vic. Kako ti šta duriš? Dobro, blizu si, blizu. Ali nije tečko u X-u, nego su moči, nisu moči u X-u, nego su moči ovako, ovo je jedno oko, ovo je drugo. Vidiš što pravi X. Da. I onda kao te, ono kao... Aš. Pa ja, ali da mi ostaviš malo šećera, ili da ti skidam šećer sa usana, haha. Ovo je šmeker, ovo je lijepo. Sve. Slide to that pussy. I uleteo je bata lepo. Znači ja sam prvo mislio, a s obzirom to da ono odgovara ha, sve je za sad cool s njegove strane. Koliko god ovo bilo cringy... Ona se napržila na to. Riba... Kao šećer, man. Kako bi baka pravila karamel. Stavi šećer, prokuva ga i napravi karamel. XD. Omaga! What the fuck? Šta? Lik je prso načisto, kažem ja. Gde je normalan lik piše takve poruke? Olo broj, svi da... A če, zašto je ona odgovarala? Moramo to da... A iza me ispržila se ovom visokom. Primila se, mala, primila se. Šta bi ovdje uletel? Mušica. Ne, ovdje bi... Da, Pa šujka maloletna. I dalje? 2000. godište. Mislim, ja gledam na to kao da je punoletna, tako da punoletna je. Priredit ću ti pravu predstavu uživo, imat ćeš jedinstvenu priliku da to vidiš. Sutra kad budem bio poznat glumac, sutra, moći ćeš da kažeš, on je samo za mene izveo nešto fantastično. Ako ste gledali moj video prvi poljubac, a omg, to je to, pohvala. Pitam ja njega posle, koliko puta si bio u vezi, on napisao, imao sam 4 devojke. I ja ga pitam, a ljubio si se samo sa flašom? Debra, one te devojke postovao, brate, ej. One te devojke... Gde si, bebo moja? Rešio sam toga! Čaj, ne. Ma sveš da ne su kule, bre. Dobro, ne bio sam sam sa flašom. Kako si onda imao četiri devojke? Izvini, bitch, ko je tu glup? On me i napiše koliko si ti frajera imala, ha, ma nije mi bilo lepo, lepše bilo sa flašom. Ne, ja potvrđujem sad, znaš. Da je vrati. Lepo moja, izvini. Oprostit će ti se. Ne, ovako moje. Lepše je bilo sa flašom. Više patas kilo reklamu. Što si ispržio, brate. Pa budalo, neće te platiti nikoga god okreš, brate. Što misliš? Jednog dana, brat kada bude pravio svoje bazene, delfini, ono, treba će mi vodu. Šta? Mata si pa flašinar u vodu u bazene. Ne, ako će neko da me sponzoriše, to su vode, realno, zato što delfinarija i pravimo neke vode s delfinima, ali tako? Nisam imala ni jednog frajera, ali sam imala 3 dečka. I ja onda napišem, haha, jel ti... To je pozivala svoje momke, kao, nisu frajeri, samo su dečaci. Ne, nego kao niko ne zove dečke frajere. Da, spustilo ga je malo. Da se ti smuš s ribom i ono, e, gde si frajeru, cringe je malo. Da, gde si frajeru? E, evo ga moj frajer, paka prase. Porodica nađega. Pa bolje da mi kaže da mi kjeva kurva, vrati. Ti znaš značenje te reči. To na nemačkom znači prostitutkina mušterija. I on napiše, a joj, a ja mislio da sam frajer, kako sam se zajedno. Čekaj. Taj van, čekaj. Znači, lik se ljubio flaš. Onda ga je natjerala da pomisli da frajer stvarno znači nemačka reč. Ajmo Google. Frajer na nemačkom. Znači idi Google Translate.
Gdje smo ušli mi, daj translate, Google translate. Frajer. Šta? Okej. Google translate ukuci samo i onda... Neće, šta? Google translate, Google. Frajer, Jač. German tu. Eto. Frajer. Sad izlužemo do kraja. Laku noć, slatke snove ti želim, ali sanje večeras nešto lepo što će da ti izmami osmeh u snu, pa mi sutra to predaj. I sutra ujutru ja njemu napišem hahaha, koji si ti zavodnik čoveče, XD. Ubilo se kojeg je zavodnik, ubilo se Ana, znači... Hahaha, jel to znači da sam te zaveo? Srce XD. Da, ljubavi, zaveo si me totalno. Ja ne verujem što meni ovaj lik piše. Znači, šta nije bilo u redu sa njim? Šta nije bilo u redu sa mnom da uopšte se smuvam s tim likom? What the fuck, Ana? What the fuck, Ana? Imaš jedno 500 ovakvih screenshotova, ali evo... What the shit, man? Oh my god, what the fuck, lol? La mao po mao rofl, Ana? Pazi, povredit ćeš mi ribu. Ona je moja riba, what the fuck. Čiže imam jedan pick-up line za nju. Gde si šećer? A, evo te op. Ne, to fan što slobodno baci. Malo si me liznao. Vodi je kući. Evo za kraj još jedan, da video ne bi trajao s toga. Ne praviš džubre u sobi, izvim. I nadam se da ste uživali u klipu, braću. Mi nismo uspeli da se ne nasnemo. Naravno, bacite taj subscribe što pre da uplivate već u Jato Delfina. Vidimo se u sljedećem klipu, a do tada posle. Oh my god, oh my god, if I die I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my god, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I...